Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka, ja sam Mirjana. I u ovom današnjem videu želim da vam pokažem dve moje male nove orhidejice koje sam kupila. Išla sam u obližnji market i da kupim neke osnovne namirnice i nisam mogla da odolim ovim malim lepotama, malim orhidejicama. Pogledajte kako su lepe, božanstvene, cvetovi su predivni. Ovo su znači mini male orhidejice. Pogledajte naspram ovih normalnih, da tako kažem, orhidejica, kolika je saksija ove orhideje i ove male mini orhideje. Baš su minijaturne, malene. I što se tiče nege i gajenja ovih mini orhideja, isti je način nege mini orhideja i ovih velikih orhideja. Sve što važi za ove velike Phalaenopsis, isto važi i za ove male mini orhideje. Vole dosta svetlosti, znači puno dobre svetlosti, ali ne direktno sunce. Povremeno zalivanje i morate voditi računa kod ovih orhideja, pošto su ove male mini orhideje obično zasađene, kao što vidite, u sfagnum mahovinu. Pogledajte. Prilikom zalivanja samo malo ih potopiti, staviti u vodi minut, dva, jer će ova mahovina vrlo brzo upiti puno tečnosti i puno vode i može doći do truljenja ukoliko previše je držite u vodi, znači samo vrlo malo. Evo ova orhideja koju sam kupila, baš je, još uvek je vlažna sfagnum mahovina, još je puna vlage. Kod mene su ove orhideje 2 dana, još uvek ima puno vlagi u ovoj sfagnum mahovini, tako da ću ja je izvaditi iz ove male čašice i držat ću ih u ovu čašu kako bi se ta mahovina, to jest taj supstrat, prosušio. A već kad smo izvadili ovu saksijicu, da pogledamo u kakvom je stanju koren na ovim malim mini orhidejicama. Nije baš nešto, iskreno da vam kažem, sjajan. Ima malo truleži. Evo ovde. I ovde. I zato ih, znači, vadim iz ovih njihovih originalnih saksijica. Stavljam ih u ovu veću čašu kako bi se sfagnum mahovina prosušila. Što se tiče ovih pupoljaka, pogledajte, ovaj je počeo malo da se suši, to je posledica stresa, to je privikavanja na novu sredinu. Evo pogledajte, ovdje ima i mali pupoljak, koji se nadam da će nastaviti da raste i da će se rascvetati. Pogledajte ovi cvetovi kako su božanstveni, prelepi. Dobro, to bi bilo vezano za ovu orhideju. Ajde vidimo koren u kakvom je stanju koren ove druge orhideje. Kao što vidite, cvet je prelep, mali žuti cvetovi, u sredini su ove žute latice, prelepe. Ovo takođe, kao što vidite, ovi žuti, to jest pupoljci na vrhu, počeli su da se suše, posledica stresa i promene uslova. Nisu bili baš svi požuteli kada sam kupila ovu orhideju pre 2 dana. Čak je malo i ovaj list kao da je oštećen. Pogledajte, nisam obratila pažnju kada sam kupovala i zagledala ove orhideje. Vidi se tačno da je oštećen, vidite kako je proziran. Ima malo i ovog suvog korenja koja ću
odseći, evo upravo sada. Makaze sam sterilisala hidrogenom i polako ću iseći ove suve korenčiće. Nisu joj zaista potrebni, evo i ovaj je suv. Evo i ovaj korenčić je suv. Ima ovaj jedan vazdušni koren kao što vidite. Dve cvetne grane. Sada vidimo šta je u saksiji. To jest svagnum mahovina je baš puna vlage, uopšte joj ne treba zalivanje naredni period. Ima par, evo, trulog korenčića. Evo ga, isečem i njega. Evo i ovdje trulog koren, pogledajte. Suv je. Kao da se smrzo, Bože mili. Ima malo truleži, ove crne na korenčićima, ali neću puno da ih diram. Ovdje nešto se crni. To bi bilo to. Što se tiče korenja, nije baš idealno. Ima po neki korenčić da je pocrneo. I ovaj list nekako mi počinje kao da žuti, ali dobro. Za sada znači neću da ih diram ništa, ostavit ću ih u ovoj većoj saksiji da se korenje i svagnum mahovina prosuši. Ostavit ću da se adaptiraju na moje kućne uslove. Prelepe su stvarno. Pogledajte lepotu. Jako mi se svidala ova bela orhidejica sa ovim žutim laticama u sredini. Prelepa mi je. Jako je zanimljiva. Ništa, ostavit ću ih tako u ovim u većoj saksiji da se prosuši ovaj supstrat malo brže da se prosuši. Čini mi se da je previše vlažan. To bi bilo sve ukratko. Evo o ovim mojim novim orhidejicama. Znači neću ih zalivati baš u daljem periodu. Ostavit ću da se supstrat, to jest ova svagnum mahovina baš dobro prosuši. Kada bude skroz suva, tek onda ću malo sipati vodice i to vrlo malo u čaši, možda pola centimetra vode. Ostavit ću ih tako par minuta i vodu ću prosuti zato što je ovaj svagnum mahovina supstrat koji ima veliku moć upijanja vode. To bi bilo sve ukratko o ovim mojim malim devicama, da tako kažem, orhidejicama koje sam kupila. Ako vam se svideo ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite, iznosite svoje iskustva i zapažanja na ovu i slične teme. Veliki pozdrav, uživajte u cveću
i svako dobro vam želim do narednog videa.